Ajmo, Draško. To je to. Tako, tako. Kreći se, kreći se. To je to, kretnje, tako. Bravo. Odlično, ništa je to. Bravo, bravo. To je to. Odlično, odlično. Igraj se, probaj to. Ajmo, kreći se. Kombinuj, kombinacije. Bravo, bravo. Odlično, odlično. Tako je. Povezuj, povezuj, ne naprazno. Povezuj. Iznenadi ga. Tako je. Tok, sad, sad. Bravo. Dobro je, dobro je. Odlično, odlično. Kretnja samo, pazi. To je to. Bravo, bravo. Bravo, ajmo. Prs, prs, prs. Dobro, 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 dobro. Ništa, ništa. A, jebem ti slomljeni prs. Ništa.